Pozdrav, youtuberi, pozdrav, gameri i dobrodošli još jedan channel update. Po prvi put, to jest ovo je drugi channel update i odlučujemo se za jednu najveću stvari do sada na našem kanalu, a to je da mijenjamo ime kanala. Nadam se da će vam se svidjeti i da ćete me podržati. Pišite dolje, naravno pišite dolje da li me podržavate, da li vam se sviđa, ali još uvijek nemojte da pišete ništa dok ne vidite kako će to sve da izgleda i kako to sam ja zamislio. Za početak mijenjamo kanal ime u moje ime Adam Bro. Mislim da to dovodi do nekih boljih stvari, bit ćemo originalni, bit ćemo bit će svega, znači bit ćemo cool burazeru, bit ćemo konačno originalni, imat ćemo to naše ime Adam Bro. Tako da, pišite dolje šta mislite o tome. Većina vas mi je već pisalo kao zašto Balkan Games HD mijenja ime, brate, u tvoje ime, hoćemo da gledamo Adam Broa i ovo. Baš mi je drago kada sam vidio te komentare i onda to me navelo na razmišljenje. Baš sam dugo razmišljao what the fuck should I do, šta treba da radim, kao fora. I odlučio sam jednostavno da to i učinim, naravno potrudit ću se da promijenim ime i na Facebook stranici, iako imamo preko 200 lajkova, to jest imamo preko 500 lajkova, ali potrudit ćemo se da promijenimo, mislim da sam našao caku, ali još uvijek nisam siguran. Također želim da pozdravim kompjuterskog narkomana koji se također odlučio da promijeni ime, lakše mi je nekako kada je još neko tu uz mene, naravno i svi vi ste uz mene, tako da evo vam jedan pozdrav, high five, puš, tako da, hvala što ste mi bacili kosku. Šta sam htio da kažem, kao što vidite, uploaduje se Minecraft Hunger Games po prvi put na našem kanalu i mislim da će to da bukne, bit će dobro. Bilo je cool, igrali smo s kompjuterskim narkomanom i mislim da će biti zanimljivo. Ali vi ste ovaj klip sigurno već gledali zato što ovaj će prvi da izađe, pa tek onda ovaj channel update. Tako da, čekamo, znači, sada da vam pokažem šta sam ja to osmislio. Ja sam prvo osmislio da to izgleda ovako. Dakle, pazite, izgledalo bi nešto ovako, ali drug Nemanja Bogdanović mi je dao savršenu ideju i napisao bolje da ti izgleda ovako. I odmah sam se složio, kao što i sami vidite, baš će cool da izgleda, napravit ćemo novi logo, novi banner, Obakse, tebi govorim. Inače, za sve vas koji ne znate, Obakse je nekada bio moj dizajner, pravio mi slike i to, mada je odustao zbog škole, to jest nije odustao, jednostavno više mu ne tražim, sve sam sad radim, taj artwork. I Obakse, znam da gledaš ovaj klip, poslaću ti ga. I svi mu pišite, dolje ću staviti link njegove stranice i svi mu pišite napravi Balkanu novi cover i banner, to jest novi logo i banner, pišite mu svi, spamujte ga tamo, lajkujte ga. I šta sam još htio da kažem jeste da dugo sam vremena razmišljao i mislim da je ovo veoma dobra stvar koju ćemo da učinimo dok još uvijek nismo stekli taj neki ogroman broj. Također šta sam htio da kažem jeste da još 20 i nešto subscribera i stižemo do 3000 subova, čoveče, znači kidamo, znači hvala vam do neba, ne mogu da iščekam da napravim taj giveaway Garry's Moda. Međutim, to još uvijek neće biti, ali bit će veoma uskoro, ja mislim da će biti početkom, znači 2015. to je samo januar, februar, nismo sigurni, možda čak i bude za moj rođendan 25. februara, ja vama giftujem, svi budite spremni, lajkujte. Također za 3000 subova bit će, kako se zove, bit će Omegle klip, to je družit ćemo se, upoznat ćemo se, ja i dan danas trudim se da ostanem u što višćem kontaktu sa vama, ali sve što vrijeme prolazi, sve više teže i teže, ali nadam se da svima odgovaram, jednostavno trudim se, dajem sve od sebe. I što sam još htio da kažem jeste da to bi uglavnom bilo to, pišite vaše mišljenja, šta mislite o ovome, napišite dolje, a ja vas pozdravljam, to jest imate jedan veliki, veliki pozdrav.